Joj, ovo ne valja. Ovo ne valja. Idemo da vidimo kakav je Sim ADX 125 na otvorenom putu. Kad kažem otvoren put, mislim autoput. Naravno, neće on ići 130 na sat. To je za njega neizvodljivo, ja mislim, osim ako ne idemo nizbrdo na punom gasu. Da, a druga stvar je što, kao što sam pomenuo i u prvom klipu koji ste mogli da gledate juče, ako sve sa objavljivanjem bude po planu, ovo je apsolutno nov skuter. Ja sam prešao sa njim nekih 40 km, a uzeo sam ga sa 2 km na satu iz salona. Dakle, potpuno nov, dakle, tek u fazi razrade i to onoj početnoj fazi razrađivanja. Tako da neću da ga vozim na punom gasu, neću da ga previše mučim. Jednostavno razrađujem ga kao da je moj, kao da ću ga ja voziti do daljnjeg. Nažalost neću. A čim kažem nažalost, jasno vam je kakvi su inicijalni utisci u ovom skuteru. Ono što me oduševljava, vi znate da sam ja vozio do pre nekih možda godinu dana, jel tako? Malo manje. Do pre oko pola godine sam vozio također skuter od 125 kubika, Mustang XRS 125. I to je bio skuter koji sam ja morao da držim konstantno na punom gasu da bih mogao da izvučem nekih 90, eventualno 100 na sat i to po brzinomeru. Ovaj trenutno ide 85, ja držim gas. Samo sekund, ajde stanem samo na minut da vam pokažem. Samo da jednu stvar uradim, morat ću da ga ugasim. Evo ovako, koliko gas može da se zavrne na ovom skuteru. Evo ovoliko. Znači pogledajte koliko je moja ruka savijena i gde su moji prsti, ne mogu da dohvate kočnicu. Ja sam ga malo pre zavrnuo ovoliko recimo, znači to je negde 50%. I on je izvukao 80 na sat. Više manje bez ikakvih problema. Znači čak i u ovoj fazi razrade ja osjećam da mogu da ga vozim tako, evo, 80, ovdje nema ni pola gasa. 80 na sat. Ok, sad kad bih zavrnuo pun gas ne bi on naravno išao duplo više, ne bi išao 160, ali bi uspeo, ja verujem, do nekih 100, 110 sigurno da ga podigne, pogotovo ovako na ravnom ili na ovoj blagoj nizbrdici. Evo 90, sad neću ni ja da preterujem jer ne želim da ga mučim. 6.500 obrtaja, 80 na sat na nekom otvorenom magistralnom putu. Samo ću da pustim ovog s kamionom da prođe jer ipak sam ja izašao malo bezobrazno na autoput. Ipak sam ja izašao na autoput svestan toga da ne mogu da vozim, to jest da neću voziti brže od 80-90, pa da ne mučim ove dobre ljude koji bi da voze malo brže. TFT display kao što vidite sad u tunelu, evo ga, automatski menja osvetljenost, promeni na onu tamnu pozadinu sa belim slovima, što je sjajno jer sad nema onog blještanja u oči. I kako sad polako budemo izlazili napolje na svetlo, evo ga, ponovo dobija svetlu pozadinu sa crnim slovima, dobar kontrast i to je to. Joj, ovo ne valja. Ovo ne valja. Ovo nije dobro. Ubeđivao sam sebe da mi treba skuter od 300 kubika kako bih mogao da vozim 80-90, a da ga ne držim na punom gasu. I onda sam seo na ADX 125 i video da to može i sa 125 kubika. I šta sad ja da radim, ajde kažite vi meni. Ono što je razlika u odnosu na recimo Joyride, što on sad ne bi imao nešto mnogo još snage kad bih hteo sa ovih 90 na sat da ubrzam i da ga dignem na 120, 130 i da recimo preteknem onaj tamo kamion, to ne bih mogao da uradim tako lako. Možda ne bih ni mogao uopšte da uradim, to je pitanje. Evo sad na ovoj, ovdje sad blaga uzbrdica, blag uspon, ne znam da li vidite to na kameri. 80, 90, ja ne pomeram ruku, ne pomeram gas. 7000 obrtaja, ok.
Evo 6,5, malo sam ga ja spustio, kao što rekoh neću da ga mučim, ali on i dalje drži nekih 80 i malo preko. Stabilnost sjajna, evo vozim ga jednom rukom, ništa ne osjećam, nikakve vibracije, ništa ne trese. Sad ga je ugasio, na to moram da se naviknem, to uvek zaboravim da gasi. Ovaj će da nastavi, čekaj. Samo da prođe onaj tamo brži od mene, ja sad više nemam 300 kubika i ne smijem da, ali pre ovog mogu. Znam da ne može tako jako da povuče kao Joyride. Što opet nije mana, jednostavno to je skuter od 125 kubika. Ne može niko, i 12 konja. Ne može da se očekuje da ide kao 300 kubika i 24 konja. Ono, bukvalno je duplo slabiji od Joyride-a. Jedino što sam primetio je, eto, kao nešto... Mislim, ne mogu sad da kažem ni slabije ubrzanje od nule, nego jednostavno to je ona razlika koju ja osjetim kada siđem sa skutera od 300 kubika i sednem na ovaj od 125. Ne mogu sad da ja kažem da je to zamjerka, jednostavno takav je i na to bih morao da se naviknem ako bih nekada eventualno odlučio da se spustim sa tih 300 na 125. To je to, ništa drugo. Ako se sjećate mojih vožnji sa Mustangom, pričao sam da njemu najviše odgovara ovako neka brzina od 60-70 na sat i da se najlepše osjeća, najlepše zvuči, najlepši osjećaj u vožnji na tako nekoj brzini. Kod ADX-a ne bih baš rekao da je to 60-70, jer onih 80 na autoputu meni je bilo prilično lepo. I kao što sam rekao i u prethodnom klipu, ne znam šta su mu uradili, ali sjećam se koliko sam osjećao vetar i otpor vazduha na Mustangu kad sam ga vozio, na toj istoj brzini od 80-90. Na ovom ne osjećam uopšte toliko. Sad, neko će da kaže, pa ima ovaj mali vizir. Da, ali i Sim ADX 300 ima vizir, čak i malo veći, malo viši od ovoga, ali ja na njemu osjećam mnogo jače udare vetra na nekih 90 na sat nego na ovom, na 125-ici. Ne znam, ne razumem se u konstrukciju motora, u fiziku i u ostale stvari koje na to utiču, ali eto, samo iznosim ono što je po meni činjenica i što sam ja uspeo da primetim. Za otvoren put, za neke brzine od 80-90 pre bih odabrao ovo nego ADX 300. To je to. Ako ne planiram nikakvo dalje ubrzavanje, preticanje, jurnjavu, ako sam zadovoljan tom brzinom od 80-90, eventualno da mu izvučem 100 na nekom pravcu otvorenom, ja mislim da je ovo mnogo bolja varijanta. Jeftinija, veći rezervoar, verovatno manja potrošnja i, izvinjavam se ADX-u 300 što to kažem, ali udobniji položaj za noge, za moju visinu. Meni je mnogo udobnije na ADX 125 kada ovako ispružim noge, a evo držim ih ispružene na ovim kosim površinama od kad sam krenuo u ovu vožnju. Sjajan osjećaj, nikakvi bolovi, nikakva ukočenost, ništa. Ajmo sad ovako, vipa. Sad Avala ko Avala, uživanje za vožnju, ali ovdje imamo dve stvari opet u vidu. Prva je da se skuter razrađuje i morat ću da ga ponovo uzmem kada bude razrađen, kad pređe 1000 km, kad mu zamene ovo prvo ulje. To sam obećao sebi, to sam najavio njima, kad pređe 1000 km moj je ponovo. Druga stvar, gume nove, još uvek sa onim zaštitnim premazom i ume da bude malo klizavo, tako da ne bih sad ovdje baš kao što sam vozio TG 400, ne bih baš tako ulazio u krivine. Oprostit ćete mi što vozim ovako ko baba, ali šta da radim, skuter nije moj, a glava, kičma i udovi jesu moji, pa htio bih da sačuvam i jedno i drugo ako može. Ali dobro, mislim da je, vozio sam ga ja jučer 40 km, moguće da su se gume već malo i onako da se urezao taj neki, što ja kažem, tetovaže neke na gume od asfalta. Nisam ga nešto mnogo vozio po nekim krivudavim putevima, što bi bilo poželjno da se to malo, da se svuda sa cijele površine gume skine taj sloj.
Može lepo da se i on nagne, može lepo da se obori daleko od toga da ga ja sad guram do granice njegovih mogućnosti, upravo iz tih par razloga koje sam naveo. Kad sam vozio recimo TG 400 po ovom putu bio sam mnogo agresivniji, ali na njemu sam već video da ima nekih 3-3,5 hiljade kilometara, tako da je on već bio uveliko spreman za neke ozbiljnije vožnje. Ovaj još uvek nije, ovaj je još uvek beba, tako da čuvamo ga. Ali i u ovom bebećem režimu, da ne kažem babskom režimu, ja uživam. Mislim, znate moje vožnje, ja ni Joyride ne vozim po ovom putu nešto mnogo brže od ovoga. 60, pitanje je da li sa 60 ulazim u krivinu sa Joyrideom. Ne mogu da se odlučim da li mi je bolji osjećaj kad se nagnem u istu stranu u koju skrećem ili kada radim counterbalance, kad ja ostanem uspravno, a njega gurnem u stranu. Pola. Da, jedna stvar koju sam primetio jutros, to čini mi se da nisam rekao, na prvih par semafora koje nisam snimio dok sam izlazio iz Beograda, start-stop sistem nije radio, nije ga gasio, verovatno zato što je još uvek bio previše hladan i onda ga on verovatno pametno pušta da nastavi da radi, da se zagreje koliko treba, jer inače se nikad ne bi zagrejao čak ni u gradskoj vožnji. I recimo negde na belim vodama, ajde da kažem koji je to bio, treći semafor po redu, kad sam stao, on je radio još možda nekih 10 sekundi i onda se ugasio. I to je bilo to, znači postigao je dovoljnu temperaturu i onda na svakom narednom stajanju ga je gasio normalno, nakon 3 sekunde kao inače. To ste mogli da vidite i u prethodnom klipu kad sam baš imao gradsku vožnju i gde se on na svakom semaforu gasio nakon 3 sekunde stajanja, bilo da držim kočnicu ili ne. Ljudi, ja ovaj uspon u zavalu nisam ni osjetio. Nisam ga uopšte držao na pola gasa ga držim, isto kao i dok sam vozio na otvorenom putu. Stvarno iznenađujuće dobra stvar. Nije da sam vozio nešto mnogo skutera od 125 kubika. Ne mogu sad da ga uporedim recimo sa Hondom PCX, sa Yamahom NMAX, sa ne znam Burgmanom. Mogu da ga uporedim sa Mustangom i ja znam koliko se Mustang ovdje mučio uz ovaj put. Znam kako izgledalo voziti Mustanga 90 na sat po autoputu. Sa ovim ni približno. Znači ja osjećam kao da sam uzeo, pa ne mogu baš da kažem kao da sam na 300 kubika, ali ne osjećam ja za moj režim vožnje, za moje potrebe, ja uopšte ne osjećam da meni fali nešto. Stabilnost, vidio, upravljamo nogama. Znači, ovo ni na jednom skuteru do sad nisam imao. Ovo je glupo i nebezbedno i nemojte ovo da radite. Sad kad bih imao ono da zaglavim gas, ja bih mogao da vozim bez ruku koliko hoćete. Što ne dokazuje ništa, samo pokazuje koliko je stabilan, koliko mu je lepo urađen taj prednji deo, koliko pokazuje da nema onaj problem sa woblingom čak ni sa fabričkim gumama, dok recimo ADX 300 ima taj problem i to koliko ja znam upravo zbog guma. Sjajno. Što se mene tiče za otvoren put, odnosno za otvoren put gdje nećete da vozite brže od 80-90 i za ove lagane planinske puteve ocena 5 bez ikakvog razmišljanja. Ostaje da proverimo kakav bi on bio na nekom magistralnom putu gdje imate kamione koji voze 60-70, pa biste vi da ih preteknete, da ubrzate od nekih 60 do 90, a da se to uradi relativno brzo. Mislim da bih tu morao već da ga dovedem onaj režim punog gasa. To ne želim da radim u ovom trenutku i verovatno u ovoj seriji recenzija nećete vidjeti takvu vožnju. Izvinjavam se, ali kao što rekoh, ne želim da uništim mašinu. Ali ono što možemo da uradimo je malo off-roada. Na ovom putu sam bio i kad sam vozio TG 400 i on se pokazao fenomenalno.
skoro da nije osjetio ništa od ovoga. Ne mogu baš da kažem da nije osjetio, ajde, ali bilo je prilično prijatno voziti ga. Ajde da vidimo ovdje. Opa. Opa. Ok, nije baš kao TG400, naravno. Malo se više osjećaju sve ove neravnine. Ima točkove od 13 inča, imajte i to u vidu. Malo osjećam da mi šetaju točkovi levo-desno. Sad možda je to zbog guma. Možda bi sa nekim drugim gumama bio malo bolji i možda bih se ja malo stabilnije osjećao, ne znam. Nije ni ovo neki off-road, sad ja mislim, optimističan sam. Ko još ovo smatra za off-road od ozbiljnih off-road vozača? Ovdje ne smijem onako da ga zaletim, jer je ipak on malo niži, ima malo manje točkove, pa neću baš da ga uništavam. Po ovom velikom kamenju, dobro, malo trese. I da završimo na istoj lokaciji kao i sa ADX-om, s tim što 125-icu ja sad mogu da okrenem normalno polukružno, bez puštanja nogu, bez guranja nogama unazad, kao što je to bio slučaj sa TG-om, jer jednostavno, evo ugasi ga, jer jednostavno mnogo je manji i mnogo je upravljiviji od TG-a. Kako ćemo da ga namestimo? Ovako. Znači, skuter je toliko mali i lagan. Ja imam utisak da mogu da ga stavim na čačkalicu i da će on tako da stoji. Idemo dalje. Ovo će biti jedna vožnja autoputem od Avale do Novog Beograda, 80-90 na sat, da se pravimo da smo na magistrali i da vidimo kakav je osjećaj pri, malo dužoj vožnji u tom režimu. Žao mi je da ga vozim po ovakvom terenu, a i nije on za ove stvari sa svojih 13 inča. Mislim, ako može da prođe i ovuda, mislim, svaki može da prođe po svakakvom terenu, nije to problem, ali nije pitanje da li može, nego da li je uživanje voziti ga po ovakvom terenu i da li je to za njega predviđeno, i ja bih rekao da nije. Jeste da on ima oznaku ADX, ali ako hoćete ovako neke stvari da radite i ovako da vozite, a hoćete skuter, onda kupite ADX 300 ili kupite TG 400 i to je to. Kako lepo leži u krivini. Sad ja još uvijek malo sumnjam u gume i to, i zbog toga ga ja ne obaram nešto više i ne ulazim brže u krivinu, ali lep je osjećaj. Vidjeli ste sami i stabilnost i to, ja ga vozim jednom rukom 80 na sat, mogu da ga vozim i bez ruku 80 na sat, nije nikakav problem, baš mi se sviđa. Pazi ovo, 90 na sat, ja nisam ni blizu punog gasa, ja ne osjećam ovu brzinu, ljudi. Ovako da vozim na duže staze ne bih imao apsolutno nikakav problem. Jedna zamjerka, evo je zamjerka. TFT ekran, slabo vidim šta piše na njemu sad kad mi je sunce iza leđa. Vidite gdje je moja senka, znači znate otprilike gdje je sunce. Sad je 8:20 ujutru, tako da sunce nije još uvijek previše visoko. I kad je ovako relativno nisko iza mene, malo slabije vidim. I dalje ja vidim da tu piše 90-89, ali nije toliko pregledno koliko bih ja voleo da bude. 6500 obrtaja, 90 na sat. Na pola ili ajde malo više od pola gasa. Nerazrađen skuter, još uvijek. Ne znam, stvarno ne znam šta da kažem. Mislim, ja mogu sad da budem baksuz i da pokušavam da mu nađem nešto što mi smeta, što mi se ne sviđa i da kažem, zbog ovoga ne bih ovaj skuter kupio.
ali to bi stvarno bilo bezobrazno od mene i stvarno bi bilo bez veze da sad krećem u tom smeru da radim recenziju. Znači, daleko od toga da sam ja ovaj skuter uzeo samo da ga hvalim, ali nisam ga uzeo ni da ga pljujem samo zbog pljuvanja, nego jednostavno hoću da budem objektivan koliko je to moguće, a opet da iznesem i subjektivno šta sam ja primetio, šta se meni sviđa ili ne sviđa. Ja vozim 90 na sat na pola gasa i to je moj glavni utisak što se tiče vožnje otvorenim putem. Stvarno ne znam šta bih drugo mogao da vam kažem. Zaista smo na blagom usponu, ja ne pomeram ruku koja drži gas, tako da je on evo malo usporio, ali malo usporio znači da sad vozi 80, znači ovo je brzina za magistralu. Sjećate se kako je Mustang išao pod punim gasom kad naiđe na neki blag uspon. Išao je 70. Ne znam ko je pravio ovaj skuter, ali to je ono što je i Alex rekao na svom kanalu. Ovo je pravio neko ko voli duge vožnje na malim skuterima. I ja mu skidam kapu za to kako ga je napravio i šta mu je uradio. Sad namjerno ovo radim, namjerno vozim uz desnu ivicu i vidim da me pretiču u mojoj traci i znam da to nije baš bezbedno, ali jednostavno ne želim da vozim brže od ovoga, a opet je malo bezobrazno zauzeti celu traku ako vozim 80 na sat autoputem. Opet ću da kažem, znate kako ja vozim Joyride. Ja ni njega ne vozim autoputem iznad 90-100 jer mi je neprijatno kada krene da me udara vetar, a Joyride ima vizir koji je dovde. To je mala razlika. Ja ovaj sad vozim evo 90, malo ću da popustim gas jer sad već idem nizbrdo. Nećemo da ga uništimo. Ja vozim 90 na sat, na 6500 obrtaja. Osjećam ja da duva vetar, ali uopšte to nisu neki udari koji meni smetaju i uopšte to nije, kažem, na ADX 300 sam mnogo jače osjećao sve to. Sad jedino što meni, ajde da kažem, smeta je onako što sam ja svestan da vozim autoputem 90 na sat i vidim da je iza mene kolona vozila i da pokušavaju da me preteknu i da mnogi to rade u mojoj traci. Tako da, eto, to mi je malo čisto onako bez veze, ja se loše osjećam zbog toga, ali da je ovo sad razrađena mašina i da ja mogu da dam gaz do daske i da ga vozim nekih 100-105, apsolutno bi me bolelo uvo, znači tako bih lagano vozio autoputem, ne da nemate pojma. Ja nisam ni video da sam došao na 100 na sat, ja nisam osjetio to uopšte. Verujte mi, znači kamera mi stoji u tom položaju da ne vidim sad lepo instrument tablu kad sam malo podigao glavu. Ja nisam ni video da vozim 100, nisam osjetio apsolutno ništa, ne osjećam brzinu na ovom skuteru. Ja više osjećam brzinu na Joyride-u nego na ovome. Ne, nije mi jasno. Nije mi jasno kako je napravljen i šta su mu radili, ali ovo je stvarno čudo. Još ja kao usporim ovako da me neko pretekne i kao fora, pustio sam gas, usporio sam, ja pogledam, on vozi 85. Nije mi jasno, ne kapiram. Sad mrzi me da vadim telefon da gledam na GPS-u kolika je stvarna brzina, ali mislim, nema razloga. Pogledaj, evo, ja jedva držim gas, ljudi, pogledaj, evo koliko sam dao gas. On ide 90 na sat. Šta je bre ovo? Da nisam ja greškom uzeo ADX 300. Nevjerovatan skuter, ne znam šta drugo da vam kažem. A ja mislio da mi treba 300 kubika da se vozim otvorenim putevima. Ej, sad pre nego što kažete, pa jeste, brate, lako je voziti tako iza kamiona na autoputu. Da, jeste, lako je. Veoma je lako i to je, ako gledate moje snimke, to je ono što ja uglavnom radim i sa Joyride-om koji ima 300 kubika, koji ima 24 konjske snage. Ja isto vozim 90-100 na sat iza kamiona i mogu da vozim ovako do Subotice što se mene tiče, s tim što za razliku od Joyride-a ovdje mnogo udobnije sedim i mogu lepo da ispružim noge. Nosim ranac na leđima, ok, ali i to se veoma lako da rešiti. Jedini razlog što sad ne pokušavam neko preticanje je što vidim da ima
ima automobila u levoj traci, skuter se razrađuje, neću da ga vozim pod punim gasom i svestan sam da on ipak ima 125 kubika i da ne može tako lako da ubrza, pogotovo uz ovaj blag uspon sad kad se penjemo na most i ne mogu tek tako da ispretičem sve ove kamione ili šta god da je ispred mene. Ali evo, ja vozim 80-90, zamišljam da sam na Ibarskoj magistrali, na primjer, i putujem evo Ibarskom magistralom, vozim po ograničenju 80 na sat. Mislim, inače, za neka lepa putovanja teško da bih ja birao autoput. Birao bih magistralne puteve gdje i ne bih mogao da vozim nešto mnogo iznad 80, ajde 90. I onda jednostavno meni lično i nije bitno da mogu sad da izvučem 130 i da održavam 130, ne. Ja uživam, najviše uživam u ovakvoj vožnji. Verujte mi, nemam potrebu da dam gas do kraja. Jer mi ne treba. Evo, pogledajte brzinu, pogledajte, vidi, znači ja sam okrenuo pola centimetra gas i ja vozim 80. Dobro, ja sad vozim za ovim kamionom i on mi malo razbija taj otpor vazduha i ja vozim vjerovatno u nekom vakuumu više manje, ali sve jedno mislim, ovo je nevjerovatno za skuter od 125 kubika. Mislim, već sam rekao 50 puta tokom ove recenzije da ne znam šta da kažem i ne znam stvarno šta da kažem. Nemam objašnjenje kako je moguće da se ovako ponaša. I samo još jedan kratak test po klizavom podu u garaži. Prvo ćemo da vidimo ovako u nekom skretanju, malo jači gas. Nije baš bilo merodavno, ajmo opet ovdje da probamo, ovdje ima nekog, malo jači gas. Dobra stvar je što nema toliko snage da povuče i da prokliza, tako da se ni TCS nije aktivirao. I još jednu stvar ćemo samo da isprobamo, a to je kočenje na ovome što je jako klizavo. Radi ABS, ni levo ni desno da cimne, sjajno. I takav dobar zaokret ima, toliko je lako i parkirati ga i sve ostalo raditi s njim. I ja stvarno više ne znam šta da kažem o ovom skuteru, a da to nisu pohvale. Savršeno. Ljudi, vidimo se u narednom klipu, verujte mi, bit će još materijala o ADX 125 jer on to zaslužuje. Ajde, ćao.